Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi trening video. Nalazimo se u prepoznatljivom parku, radimo trening i ovog puta imamo gosta koji nije iz sveta street workouta toliko. Nije da nije skroz, imao je periode kad je to radio, ali je verovatno prepoznatljiviji po snazi u odnosu na izdržljivost i više kao neki sportista jer se bavio ragbijem, sada se bavi i grapplingom. Izvoli brate, Stevan Stevanović, dobro nam došao brate. High reps sistem i to, a inače sviranje k***u generalno. Ako volite, brate, cepajte i to je to. Izmišljotina kao i sve drugo. U suštini bolje da se trenira nego da se ne trenira, ali da se to propagira kao najbolji način treniranja, naravno da ne. Glupost. Bolje nas našao. Ćao. Koliki čovjek upao, ceo frame, ne vidimo se. Tu smo, radit ćemo danas trening na šipkama, nešto smo spremili za Stevu, tako da pratit će neki naš tutorial i bit će sve to zanimljivo. Tu je Đape, naš brat, to je prepoznatljiva faca, sjećate se njegovih komentara, bit će ih još, najavio i ovom klipu puno toga. Što se tiče našeg gosta, on će se oprobati u nekom supersetovnom treningu, piramidalni superset, znači nešto što bi možda bilo zaštitni znak za high reps treninge. Taj neki prvi princip treninga na koji se prelazi kada se ono malo jača i probat će da radi izgib propadanja sklek u super seriji gdje će da podiže 1-1-1, 2-2-2, 3-3-3, 4-4-4, cilja da odradi do 10 i nazad. Vidjet ćemo već u odnosu na to kako se bude njegovo telo ophodilo, da uopšte može to da ishendluje, da radi sve kako treba, da jednostavno to i dobro izgleda i da bude najpravilnije moguće u odnosu na to kako je navikao da radi. Kakva su ti očekivanja? Ti djeluje da je lako, brate, da povezuješ tako? Znaš kako, kada dođem na kao tuđi teren, brate, sve mi je teško, u smislu u glavi postavljam sebi da je sve teško. I onda nemam taj kao maj lagano, kao što zvuči kad kažeš od 1 do 10. Je to kao, brate, mehanizam za nemogućnost da se razočaraš? Ne, nego mi je, brate, život pokazao da u stvari ništa nije lako. Znači, kada, brate, dođeš na tuđi teren, brate, da ne treba se zanosiš, da ćeš ti sad kao tu, ja sam došao da izdominiram. Znaš, možda klinački imaš taj moment, ono kao ega, da kao sad ću ja da pokažem da mogu i to. A onda s godinama shvatiš da, brate, znaš, ako dođeš, evo ja sam došao kod vas, vi ovo radite, ovo je vaš sistem već, vi ovo poživite u suštini. Jako je teško da ja sad dođem tu i da kao izdominiram. Da li ću moći ovo da odredim, ne znači da se, znaš, neću odustati sigurno. Da. Ako bude ako se trecam, to je to, brate, vidjet će se. Ali, brate, probati. Znaš šta je dobro kod ovog treninga? To što te lepo, lagano uvodi, brate. Znači, radiš samo po jedno ponavljanje u prvoj seriji i praktično si u fazonu kao u ovo lagano. Druga serija isto, lagano, treća isto. I onda te negde tu stigne možda na sredini, kad ti postane teško, ali opet si mentalno svestan da nemaš još mnogo. I zato je dosta dobar kao taj neki prvi smer u kom bi se odradio neki ovakav trening. Sad ćemo da ga testiramo. Lepo radimo. Da. Čak kontrola u donjem delu. To ti možda nije pametno za ovakav trening. A čekaj, koliko kilograma sad imaš? Pa možda 111 tako. Skoro nisam ja da čovjek sa 110 kg. Bilo je zanimljivo da radi testiranje. Da. Ali imate neko kao vaše testiranje? Da. On će završiti ovo za... Možda mu bude lako. Da probaš da ne kontrolišeš tom delu. Vidiš, znači. Ti graniš oga. Da, ja nisam to nikad. Pusti leđe, to nemoj se fokusiraš na mišić, nego na položaj plana. Znači, ovo? To. Samo malo ga je za... Mnogo je lakše. Dole. Ali delo je čudno, brate, znaš. Pa da, nisi navik. Da, delo mi je čudno. Evo nas, braćo moja, danas na repertoaru finalni set od 2025. godine FIBA. Znači finalni set, do njega nisam ni došao, ali ćemo sada ga odraditi. Dobro, treba naš čovjek, brate, ono kad proba sve, onda, brate, može i da razume, znaš. Budi oko danas kako je radio, Da. Samo teretanu. I ovo, bukvalno, mrtvo sam uspio da dignem 190 kg 3 puta. Koliko su kila ima? Brate, 70 kg. Da, brate, a s obzirom da uopšte nisam radio, ali baš sam se dao na klicu. Iskreno, uhvati me malo, brate,
osjećaj gdje sam dolazio u to, više izgubio sam, kao neki vrag da sam upao. I bio je prevelik zamah. Kinezi, pričam što radiš ti? Ja, brate, invalidske treninge. U neizvjesnosti ovi ljudi čekaju ovdje. Brate, hemija malo. Ne, ali ozbiljno, brate, možda ćete začiti tribinu. To kad dođe do 10, čekaj dođe do 10. Da, kad dođeš, kad dođeš. Ček, da. Daj, brate. Šta, magnet? Pa sad tek osjećam ono da kao puni se. Ja radim na postojeću, tako da uleteću kad ti završiš. A što ja odmoram, brate, 50. To. Prvi si ga kontrolisao. Samo je, našao je sredina. Da, ovo je sredina, da. Pa to je zato što postaje teže. Dok li si sad došao do kog broja? 6. Ali deluje mnogo naivno ovako, kao piramidu 1 do 10 nazad. Baš deluje ono smešno. Da ne kažem čovjek da se uvredi, kao šta mi daješ ovo. Ali dobro, kad kapiraš da tu ima 100 zgibova. A koliko, brate, ljudima treba vremena da odrade to, ono kao neki okvir, ono, od 1 do 10, no. Pa recimo, ajde za mene optimalno 10 minuta, zaštita možda 8,5 tako, za te je bilo neki 12 13. To je, brate, ja sam očekio više. Ne, pa to je to. Za 8 minuta, brate, je uradio ovo. Meni 10 delo je kao ujebi ga, 10 zgibova, znaš. Pa ti rekao maks je 15 i onda ti dolaziš, znaš, u tu neku zonu kad si bliži maksu. Ne, pazi, ja sad kad bi radio prvu seriju 15, 16, 100, ja bi sljedeću već mogao 12. Znaš, kao to. Da. A dobro, to je normalno svakom. Da. Sa 100% na 80% maksa, to brate, tako opada svako. Nama 10 gibova ono, jer je vidio, non stop smo tu kao ništa. Ja sam tu piramidu do 10, u stvari ne, dizao sam je dokle, beše 12-13 i radio 4-5 tih piramida. 2015, da, tipa samo zgib piramida, pa zgib skleh, pa zgib propadanje skleh, pa zgib skleh propadanje i čučeg. I to, brate, se nakupi broj, znaš koliko bude reps? 3,5 sata. Brate, da, 3,5 sata, da. Bilo davno tako. Imaš isto 92. Generacija. A kog mjeseca si rođen? Kaj, bro? Ja sam januar. Ti si stariji. Znaš si ko je stariji. I to 1. januar, ej. Prvi. Mogao sam da budem 91. najmlađi od svih. Da, kamo govar. Mogu je prokomentarišem onaj klip što je bio viralan. Koliko si imao borbi na tom takmičenju? 6. Čekaj, onaj Thanos, ono kao... A, To je sve. Oui, oui. Et toi ta main pour dire oui, oui. Et toi ta main. Toujours le triangle. Toujours le triangle. Les jambes. Travaille les jambes. Travaille les jambes. Na primjer grappling, ti sad znaš, ono, ja radim kao svoju kategoriju i apsolut. ono je bilo apsolutno, da. Gdje u suštini kao nema pojaseva, mislim kao svi pojasevi su. I brate, to je bilo četvrtfinale. Aha. Tako da brate, mislim kao znaš, izgubio sam. Da. Svaka čast za bio je bolje, mislim, znaš kao nije ono, naravno to kad se spakuješ, kad vizualno vidiš deluje ti kao, znaš, ono. Pa zato što često, brate, se čuju te priče da veličina kao nije bitna, znaš, za što se tiče ljudi i to. I onda je to kao bio pokazatelj, ali ne uzima se u obzir da ti treniraš manje od godinu dana, vjerojatno dosta toga. A ti jebi ga, to je, brate. Brate, ja kad kažem uvijek,
Brate, ljudi, to je sport, znaš, ono kao, nije to sad ulična borba, brate, to sad je kao, znaš, mislim, totalno drugačije to izgleda, ovo je, znaš, jer kao, nije sramota izgubiti, mislim, kao, znaš, kad pogledaš na kraju, svako od nas ko se dotakao i ole malo sporta, zna kakav je osjećaj izgubiti, ali poenta je ostati čovjek, znaš, i reći, brate, okej, svaka čast, mislim, kao, znaš, nema šta. A i to i isto ima, brate, prostora u toj finalnoj pobedi, da kažemo, nad tim kompletnim napretkom koji imaš, ili u sportu, ili bilo gde. Jer ti najviše dobiješ feedbackova od poraza, koji će da ti pomognu da napreduješ dalje. I to ti je, brate, sve, ako prihvatiš na pravi način, isto kao i kritika, znači. Ako je smislena kritika, to je najbolja stvar. Ja sam uvijek to gledao kao dobro. Znaš, kad čujem tako sa strane, neko, okej, brate, možda sam čak ja negde preterao, možda sam rekao nešto što i nije realno tačno. Znaš, i onda ti kada faktički upijaš to, ja mislim da se ti adaptiraš na bolje, znaš. Tako i u sportu, u stvari kao, okej, znači, ne znam, taj meč sam izgubio zbog toga, toga i toga, ajde da radim na tome, pa za 3 mjeseca testiram. Znaš, da li sam napredovao, nisam napredovao. Kao ono, brate, što si uletio u giljotu. Pa da, znaš, kao ono, prvi put. Kao tad si naučio kako ne treba da se radi double leg. Kao, brate, to je to, znaš, i onda kao, ajde sad da vidimo zašto moraš da digneš vrat, uđe ovako, uđe onako, i onda kao, a to je prosto život. Dalje je sport, dalje je život, dalje je šipka, šta god. Znaš, i onda, evo, ja sam stigao sada do 8, brate, puno su mi ruke. Znaš, ono kao, a ono utisak mi bio šta, ovo ću lagano zbog. Ide bre dug da vide ljudi pune ruke, bre. A čekaj, šta misliš, jel ti grappling, brate, pomaže sada zbog toga? Mislim da, brate, da sam izdržljiviji nego, brate, naravno pre toga, to je sad ono povezano i sa time što smanjio teretanu. I drugačije radim, kad je radim, drugačije radim. Ali teretana, grappling i ovo su sve različite. Teretana je malo ponavljanje, ne uvoditi u zamor, grappling je statički, a ovo je, brate, izdržljivost u kontrakciji, sve drugačije. Oni sad njega čekaju ovdje da failuje, znaš. Jeste. Da mu kaže, evo došao je nas šipke, ne može da se podigne, da se spusti. Čovjek izrokao piramidu i poslije pita šta dalje. Ništa, moramo da pravimo novu piramidu. Od 1 do 5. To ne vidim, ja sad. Od 1 do 10, po 1 do 9, od 1 do 8. I tu sam, kao ovdje sam, brate, da mi 8 uveče, kao ali sutradan, brate. Odlično ti je. Sad ovo idu najgore, 9 do 10. Poslije kad krenu nazad, neko psihički, ono kao, znaš, nešto. Ali verovatno će ti, kad kreneš unazad, biti, brate, skoro svaka serija ono isto teško ili čak i ten. Da. Osjećaj, znaš šta, u stvari, zgibovi su mi najteži. Pa da. Propajem sklepovi kao ajde, ali... Znači ljudi, on je malo pre nama rekao da je sa 80 kila radio 4 serije po 12 propane. To je baš ludilo. Tako da je to toliko velika apsolutna snaga da ovo guranje je praktično zanemarljivo. To što se radi po 10-ak do 9 ponavljanja. Jer na primjer meni je sad kao, zgibovi su mi zbog zgibova odmara. Inače Pa kao da. To čim si mi rekao to za propadanje, brate, jer to je baš velika apsolutna snaga. Pa praktično si ti tu, brate, čak ono kačio high reps sa 80 kila. Ovo sve je dovoljno dobro. Odlično. Da. Odlično. 9 je bilo knap sada. Pa nije, dobro je, okej. Brate, baš teško. Malo da odmorimo na propade. Daj, tražiš malo brže. To odrađen set, ljudi. Finale od prošle godine odrađeno, idemo dalje. Mi smo radili sa Ursom, smo radili sa još nekom koja je teško. Ursa nije mnogo težak tebi. On je 115. On je, brate, cimo dosta. Ovo je mnogo veća snaga. Na zgibu. Dobro, to sam. Ali neće da cimo. A dobro, ne mora on broken, brate, može pustiti da trese da dopuni. Da. Neka mini pauza, slobodno. Da, čekaj. Malo, znači to. Da, ne bi mogu da izvučem što rekao. Da ne bi pario formu. To je ovo što slično. Si uradio? 10, vidi, evo. Sad će pauza, brate, za pitanje. Tako je, Da ljudi. vidimo kako odgovaraš pod pritiskom. Imali smo na Instagramu Q&A, postavili ste pitanja za Stevu, ja sam prošao ta pitanja, jako su raznolika, znači obuhvatili smo sve od izgleda lokomotive, tako da njemu ćemo da bacamo onako pitanje u vatru, pa bit će zanimljivo, sve prirodno, sve priča onako ide, ne nameštamo ništa.
Znači Vrle, ovo je prvo pitanje koje je stiglo, inače ono redio se pročita za tebe pitanje. 20 treninga sedmično, plivanje puno ili malo? Pa, brate, kako za koga, brate. Očekivao nešto zanimljivije. Znaš, meni je to, znaš, ja 20 treninga plivanja sam imao za 20 godina, ali, brate, zavisi da ako se bavi tim, vjerojatno je malo, ne? Znači Vrle pojače na 40. Čekaj, nedeljno. Da, nedeljno. Nedeljno 20. 20 nedeljno, da. 3 dnevno, šta? Pa ne znam zašto se sprema čovjek. Sprema se da postane vodozemac. Top 5 namirnice koje se propagiraju kao zdrave, ali zapravo nisu po njegovom mišljenju. Tipa grčki tip jogurta. Proteinski puding. Pa dobro, znaš šta, da, kao ono, ja gledam to uvijek, brate, bolje i to, kao, znaš, uzmem sad kao proteinski puding, nego ono što ljudi generalno jedu. Bolje da pređu na to, pa onda da nađu još bolju varijantu, ali sad kao 5 namirnica. Šta se propagira da je zdravo? Daj ti mi pomozi. Granola. Da, dobro, to je, da, eto, na primjer, kao, znaš, I ono, Kiriki to je... puta. Da, a sve u dozi, bre. Jeste. Sve u dozi, znaš, na kraju, ono, jebi ga, znaš, nego ljudi, ono... Na pustom ostrvu ti je granola esica. A ti si kroz to prošao. Da. Ti je znaš taj prije. Bez granole, bez granole. granole. Tamo nije. Znači, ovo je bilo pitanje od Kelemana. Eto, Keleman, dobio si odgovor. I sad, mnogo pitanja, evo, High Reps ima... Taj neka surova. Ne, ali vi, brate, ma ne, ono, vidi, da se sumiram, šta imaš protiv High Repsa, dečko? Ne čitam neke uvredljive komentare. Ne, a dobro, nema veze, to je, brate, u svakom slučaju... Da, u svakom slučaju, znaš šta je to bilo, što je... To nemam protiv High Repsa, nego imam protiv vas dvojice. Da, kao zato sam i došao, ovdje sam te. I onog trećeg onaj, izađi Luka, Protiv dođi. onog hemičara najviše. Znaš šta je stvar, brate, što, na primjer, na društvenim mrežama, ono što je meni bilo uvijek, u stvari, šta mi je falilo, brate, dodir realnosti, jer svaki trening sistem je limitiran, brate. I onda kao, znaš, jedan je bolji za ovo, drugi je bolji za ovo. Ne verujem da možemo univerzalno da kažemo, brate, ovo je prvo mjesto, ovo je drugo, ovo je treće. I na kraju se svodi na to kako se osoba koja to radi osjeća. Znaš, i onda je meni, brate, napravljeno, nije stvar High Repsa, ja sam, možda sam čak i više pričao kao protiv crossfita, brate. Znači, tako neke stvari gdje, kad se nešto tako nameće, brate, znaš, ja sam ono kao, čekajte, ljudi, brate, znaš, kao, nije, ne može sad da me ubeđuje neko da kao, jer ja sam uzeo ekstremno primjer, bodybuilding. Znači, ako pričamo o izgradnji mišića, samo o izgradnji mišića, znači ništa drugo, znači zašto ti ljudi koji se u tome takmiče, brate, u stvari estetici, simetriji, svemu, ne rade taj sistem treninga? Znaš, jer onda mi to bilo kao logično. E sad, svi drugi benefiti koji postoje, brate, u sistemu high reps treninga su nešto drugo, razumiješ? Onda kad sve uzmeš u obzir, sad da li je to bolje od teretane ili nije, individualno. Znaš, kao, ne bi mogao da kažem sad kao bolje ili nije, naprimjer sad ti, ili ti, brate, znaš, ti to više voliš, brate, ti ćeš to pričati i srčano, brate, i zalagat ćeš za to. Ja možda više volim teretanu, pa ću da branim, ali opet na kraju ni neću sa 34 godine da branim, znaš. Jer meni je samo cilj, brate, ljudi pokrenete se. Više vam prije to, cepite to. Više ti prije teretana, cepite teretanu. Prije ti crossfit, rockaj crossfit. Ali, brate, barem znaj rizike svega toga, znaš. Crossfit je tu ekstremno, zato što ja kažem, rekreativac radi ekstremno teške, zahtevne motoričke pokrete na visokom pulsu. Znači, rizik od povrede je, brate, veći, kako može se povred na zgibu. Mislim, znaš, evo ja sad, brate, mučim se, samo ću da otkažem, ne mogu više, to je to. A sad radim nabačaj, sam 40-50 kila, 20 ponavljanja, pre toga sam skakao, dovoljno je mali pokret, brate, koji nije dobar, da ja, na primjer, ušinem leđa. Pa, crossfit definitivno nije za rekreativce. Ako, da, mora se preformuliše u neki funkcionalni trening. Ako ga, znaš, imaju sad to sistemi koji, trening centri, koji prilagode, početna grupa, ova grupa, ona grupa, znači sve može to, brate, ali meni je samo bilo, brate, to kao, i inače mi je ne volim sektašenje, znaš, kao ono sad, moje najbolje, jer ja nikad nisam došao rekao je teretana najbolje, znaš, kao, za koga, zašto, za, znaš. Dobro, teretana se koristi, brate, manje više za svaki sport. Tako je, znači kao alat, znači u funkciji nekog drugog sporta, bukvalno za svaki sport treba teretana, čak i za ovo što mi radimo za neki segmente ti opet trebaju ti neki pokreti koje je teško ovako da izdobuješ. High reps konkretno, ja njega nikad ne bi ni poredio sa bodybuildingom. Zato što, brate, nekako, kad sam krenuo MMA da treniram, ja sam tu provalio da je high reps čak sličnije MMA sportu nego, brate, bodybuildingu po toj srčanoj frekvenciji koja ti se dešava na samom treningu. I ti kroz high reps u stvari učiš da optimizuješ količinu energije koju trošiš za neke pokrete, što se opet podudara sa onim što ti je poenta i na borilačkim sportovima da radiš. Znači, u principu da, zaključak na
350 okretke i toga, a Steva ništa nema protiv Kajrevca, tako znači. Ne, znaš kako, brate, prvo ne bi bio ovde, prvo ne bi bio ovde i sad kao mi smo pričali Ivan ovog klipa pre, brate, ja sam rekao koje ja poštovanje imam prema vama kao ljudima koji su pokrenuli toliki broj klinaca da uopšte krenu da vežbaju. To u stvari je ono što je najbitnije. Da, nije uopšte bitno, brate, sad da su ti klinci na kraju završili u teretani ili se bave fudbalom ili MMA, šta god. Nego je stvar, brate, pokretanja, jer ja mislim da ste vas dvojica stvarno pokrenuli veliki broj klinaca da se fizički aktivira, brate, i pomogne svako sebi, brate, da bude bolji, brate, sutradan i to je to, znaš, i to je suština. Sad radimo polufinalni set sa FIBA 2025. Jako težak, podjednak kao prošli, tako da vidjet ćemo kako će biti. Pišite ako hoće da Steva 10 godina radi samo streetwork, šalim se. Taj film nećete gledati. Decenije. A dobro, znaš šta, brate, vidiš, na primjer, ovo, sad snimamo, brate, i došao sam, znaš, ne pamtim kad sam otišao u park, realno da radim zgibove, propadanje i to. Prijatni, ja? A, brate, znaš šta, podsjetilo me malo na taj period, kad sam bio klinac, kao nekako bezbrižan, brate, druženje, trening, znaš, i uvek se kao dobro trenirao. Nikad to, znaš, mi smo pričali, brate, ali kao uvek smo se, znaš, meni je ovo sad teško, ne mu kažem od 1 do 10, 10 do 1, kao, nalagano, znaš, pauza, sve okej. Ali, brate, na kraju ja ću da taču. Odradio sam okej trening. Znaš ko, evo, brate, napolju. Da. Ali to je istina, tako je pamtim 2015. isto kad smo 3 dana trenirali. Ali to je bilo super druženje. Razmenjivanje iskustava, šta si radio danas, juče i trenira. Baš je bila ekipa, 40 ljudi dođe, svi treniraju iz Zvezde. Pa to je u stvari najveća čar, brate, to veđem neka. Sad bujica života nosi. Jeste, da. Ej ljudi, danas stiglo proleće, idemo, ajde. Eto to. Jeste? Danas stiglo proleće. Kao znak po alergiji. Brate, borim se protiv alergije. Nema se. Brate, oči me nisu takle, znači možda djeluje ovo što radim, vidjet ću. Evo, prolazi Marko, nisu me oči takle. Malo nos, ali brate, ako uspijem ovo, ljudi snimit ću video kako sam sjebao polen, a da nije heavy. Znači radimo polufinalni set iz 2025 godine ovaj sat, malo pre smo finale završili, 10 kila, 20 gibova urađeno, 20 kila propadanja. I daj malo, svi mi ovo što ne, svi mi ovo, logo, brate. Ko su ti ljudi, brate? Znači to je Gore Nation, brat mi je ušao, malo sarađao s njima, kod ASKE10, popust. Naravno podržavate brata, na kraju krajeva najjaču opremu na svijetu po pitanju street workouta, znači ovo može i street lifting, najjači pojasevi, panciri i tako dalje. Da ne pričam, znate sve šta je, linkovi su u opisu. Najjači. Da. Čak, vidim, dobro. Može. Možda napravim sliku, baš li ne. Što ću kažem, znate... Teški redi ko. Ljudi moji, trenirajte jako, treniramo braćo i doslednost. Moramo budemo dosledni, šta god radite, koji god vid treninga, calisthenics, teretana, sve živo moramo budete dosledni jer nema prečice, ali tako, nema recepta tajnog. Znači samo doslednost i istrajnost da bi to nešto počelo da radi, to važi za sve, tako da samo da budemo konstantni i bit će sigurno rezultati kakvi god. Tvrđa ruka, bit će nešto. Koliko je stalo? 99. 1%, brate, sve je jedan. Sklek. Sad ga je dead stop, ona je, brate. Ne, sklekovi su, brate, Izgurao. Brate, posle dužeg vremena. Znaš šta, realno gledano, ne bi mogao da uradim od 1 do 10, to sa malom pauzom, kao normalnom. Bilo bi mi teško, odgazalo bi mi telo. Da živim blizu, brate, sraću mi ja. Majke mi, brate, barim 1-2 put nedeljno, brate, jer mislim da bi meni značilo. Preseli se, brate. Da, u Breno. Preseli se. A ne, možeš to da implementiraš u trening. A znaš šta, dosta sam ja na primjer sad ubacio, brate, izgibove, propadanja u svoje treninge, u teretane, ali ovo je ipak drugačije, brate, na primjer, nisam ovo ne pamtim kad sam radio ceo trening, na primjer, evo sad od 1 do 10, 10 do 1, zvuči kao
Ne, okej, ali fokus kažem ti malo. kao, meni je na primjer ovo sada, s obzirom da ovo nisam radio, brate, meni je ovo dobar trening. Da, ma. Solidan Pa trening. 100 gibova si uradio, pritom da, imaš da. tu Kad bi 9, radio, 10. kad bi radio sad, na primjer, da hoćeš da se unaprediš u tome, ne bi uopšte radio ovakav trening. Nego bi radio, brate, samo adaptaciju na drugačiji način ponavljanja. Drugačiji način izvođenja ponavljanja. Znači prvo to i onda ovo bi se ubacilo u taj posao. Ali ti kažem da je to za tebe lako zato što ti je obrazac pokreta savršen. A to s tim ljudi najviše imaju problem. Znači 9 od 10 ljudi radi nešto nepravilno, a nisu svesni. Kad to sve posložiš, onda ti ostaje samo, brate, da povećaš brzinu jednog ponavljanja. I to se radi tim nekim dodatnim tehnikama i posle toga, brate, se unapređuje anaerobna izdržljivost i sve to, brate. Aj, sad je pumpa dobra. Stevi je najbolja, brate. Najbolje u zadnjih 3 godine. Idemo dalje, sljedeća tura pitanja. Ljudi moji, nećemo moći prođemo sve jer morali bi da radimo podcast sa Stevom koliko pitanja ima. Ali evo, idemo nešto po čemu isto ono. Postavili 500 pitanja, pročitali 3. Ali od 500 do 250 hajde. Tako da prošli smo pola. Da. Razumeš? Plus ona 3 pre toga. Najteži moment u Survivoru pitao je Niksa. A brate, verovatno neznanje o tome kako su ljudi, brate, porodica i ljudi koji vode. Da. Jer to ti je, znaš, kreće ti stvara konfuzija u glavi, na primjer, posle, ne znam, 30-35 dana, ti kao, brate, vrtiš sam svoje filmove, jer ti si ovde, imaš distrakcije sa strane i onda ti pobegnu misli, opet si dostupni su, znaš, a ovamo, tebi ako se javi neka loša misao, brate, ti ne možeš izvuciš iz glave, to se vrti, brate, ne možeš da spavaš. Ali imaš periode vremena kad ne radiš ništa i nemaš nikako zadatak. A imaš, brate, ali ne onoliko kako ljudi zamišljaju. Jer mnogo se, brate, putuje u smislu između poligona, od kampa do poligona, vraćanje nazad, snimanje traje dugo i onda nemaš ti to puno i tek onda kad te ostave u kampu, tad je u stvari taj moment. To. I šta te, kako si se borio kroz te trenutke? To kad si razmišljao? Brate, možda je to u stvari kao, zato što ti rekao veliku životnu iskustvo, zato što te nekako mentalno očvrsne, fokusirate, brate, da, šta sam primetio, kao razliku kada sam izašao, ne onako podsvesnu razliku kroz vreme, da, na primjer, primetio sam i tamo, da mi je seko ljude koji su mi nekako, da kažem, životno nisu bili toliko bitni, koji su postojali, znaš, ono, kao, znaš, ono, to su ti one poznanici neki koje, kao, kojima i provodiš vreme koje poznaješ, ali na kraju ti kao da ti baci fokuse šta je bitno, brate, da je to porodica, pravi prijatelji, nekako, i kao da mi se sužio, ja nikad nisam imao baš širok krug ljudi, ali ovo mi ga još dodatno suzilo. Da li bi se nekada oprobao boksu kao što si u rovanju? Ovo zanimljivo. Pa bi. Ali, brate, znaš šta, kao ne sprem, ne bi testirao, ipak je grappling onako moguće testirati, ovo ne bi ulazio sad ono kao pa šta bude, znaš, kao mora bi da stekne dovoljno samopouzdanja, mora bi da stekne dovoljno samopouzdanja da kao, okej, ne kao smijem sad kao vrhunski sam, nego, brate, barem da znam čime baratam i onda da kao znam i sa kim. Da ima stvorenju svoje telo. Da, ali bi to gledao sve kroz sport, brate, znaš, na primjer, to ne bi radio ove, brate, seljačke momente, ovo bio se, znaš, ovi youtuberi, to mene Više bi challenge-ovo sebe, da. kao kroz sport, da, ono kao, ne zbog kao para, kao znaš što ciljem, kao sad ću zaradim pare, kao ide se bijem sa ovim nekim polupancima koji se vrte, znaš, to me ne znači. Sin, a? Test, da li Aške može podići Stevu na zgibu Bilo, brate. i Steva Ašketa kao dodatni teret, ukupna kilaža A plus S. Ja tebe na ni jedno zgibu, ni drugo. ja tebe na zgibu ne mogu, na propadanju bi mogao da sam svež, brate, o zgibu. Ja ne mogu ga na zgibu, ti se ludim. Evo jedna lepa pričica, kaže Stevke te pita šta imaš da poručiš mlađim generacijama? Da, znaš kako, ne znam šta kao da poručim, ono što bi ja voleo da možda da prenesem kao poruku i zašto sam i rekao da vi, brate, dajete u stvari vetar u leđa tim klincima je da istupe iz zone komfora, da gledaju da budu bolji svakoga dana, da imaju kontinuitet u tome, da kroz sve ljude, na primjer i vas, ono koje slušaju i to da ne hvataju samo kada pričamo o treningu, na primjer i ovo što vi, brate, prenosite njima, nije to stvar treninga, to je stvar životnog stila i prenošenja na ljude oko vas, da ljudi oko vas se osjećaju bolje, žive bolje, da vi unapređenjem sebe pomažete i njima da i oni budu bolji i dajete primjer svoje deci, svojim, brate, ukućanima, svojim porodicama, tako da to je celokupna slika koja je zdrava, tako da bih voleo samo da budu strpljivi, odlučni, disciplinovani i da samo izguraju taj moment i da shvate na kraju koji su benefiti, mnogo širi od toga da li imam biceps 50, 45 ili 38. Daleko širi. A i ljudi često traže taj neki ili savršen tajming ili traže savršen plan ili šta god.
a svako od nas je krenuo tako što smo kao rekli sebi sad krećem da radim sklekove i to ću da cepim. I onda, zašto je to mnogo bitno, zašto to naglašavam? Zato što ne treba ti savršen tajming, nego ti treba momentum, a momentum praviš tako što kreneš da radiš. I onda kroz neko vreme ti ćeš, ja konkretno posle neke 2-3 nedelje radio sam recimo 15 serija po 20 sklekova, to se baš sećam da mi je tad bilo neverovatno i onda je mene to povuklo da ubacim zgibove. A da nisam krenuo to da radim, verovatno bi mi bilo teže da se nateram da krenem zato što bih morao da implementiram sve. Ti si Jaške radio fazom godinu dana samo sklekova. Mene je posle to povuklo na zgib. A to je, znači taj momentum, ta inercija koju napraviš, to je mnogo bitno. I zato ti je najlakši način kako da postaneš uspešan u tome je samo da kreneš. Ali Znači, si samo brate kreneš. bio dosledan Pa, i ostao si do kraja. I to je taj napitak tajni. da. Ali doslednost je teže da izguraš ako, brate, hoćeš sve da bude savršeno. Zato što te, brate, to odvaja od procesa. Pa da, to je iluzija, realno, Da. mi sve bude savršeno. Da. Onda je zid udarac, sigurno. Tamo Mislio te si pitao kada? neko zašto si počeo trenirati i kako su tvoji početci izgledali. Počeo sam da treniram tako što je nekako to bilo prirodno meni, jer kao cijelo društvo moje tada, klinci, mi su se bavili svi različiti sportovi, znaš, fudbal, košarka, rukomet, šta je tu bilo dostupno. I nekako mi je bilo normalno da pored bavljenja sportom da vidim drugare, baš sam pominjao njemu kao koji u tom trenutku, ne sa 10-11 godina radi 50, 60, 70 klekova u seriji, što meni bilo nenormalno. A ja sam učnik sa 5 i onda kao, daj čekaj sad vidimo njega, daj da pogura malo sebe, pa sam isto tako kao što si ti rekao, da sam krenuo sa sklekovima, probudim se ujutru, bacim se i uradim 3 do 5 komada, 5 serija, pa trbušnjake, pa onda odem u školu, pa se vratim iz škole, pa uradim isto to, 5 komada i onda kao sutradan uradim 6, nisam ja znao ništa o progressive overloadu i ne znam čemu, brate, razumiješ, samo sam znao da radi jedan više sutra, znači, eto, tako sam krenuo, onda sam video da u stvari mi pomaže kasnije i kroz sport, onda sam ubacivanje teretane, video kao ozbiljan benefit za ragbi, iako nisam znao šta radim, brate, i nije bilo sve savršeno složeno i nisam koristio teretanu kao sredstvo optimalno za sport, već sam ga koristio kao što builder to grudi, biceps, ona klasika. Kao da si trenirao 2 odvojena sporta. Da, ali kao imao sam benefit, znaš, do neke granice, ali imao sam benefit i onda je to krenulo jedno drugo i onda kad u nečemu kao osjetiš da si dobar, onda, brate, prosto ide prirodno. Da, zanimljivo je to što mi starije generacije, pre ovih modernih YouTube tutoriala, nismo imali gde da vidimo to što kažeš ti, najbolji metod, ne znam kako progres raditi, tako da nego smo samo krenuli da gruvamo sklek, je rekao mi prijatelj, ima ona vežba, kombinuj to i to, znaš, nisi znao ništa zašto i zato, samo trenirao. Mislim da je bilo, brate, mnogo surovije treniranje, ne bih rekao da je to optimum treninga, znaš kao sad u fazonu treba svi tako, ali kada gledamo izgradnju karaktera i mentalno koliko znači to, jer ti ako dobiš ovde, brate, 3 sata se vrtiš po šipkama i to ponavljaš iz dana u dan, brate, ti moraš da... Jaške radio. Znaš, Ne, ali to, brate, mora da ti izgradi neko, pa ako nisi lud, kao, znaš, ali ne verujem, lud čovjek ne može drži kontinuitet, brate, tebi to izgradi mentalnu stabilnost da kažeš, brate, ako ja mogu ovo, pa ja mogu i neku najbanalniju stvar, znaš, kao što, onda mogu da uzmem da, brate, pretrčim ovo, mogu da uradim poslovno ovo, mogu, znaš, prosto te pokrene, brate, u svim sferama. Da, i ti to gradiš malo po malo karakter, brate, znaš, zato je meni taj pristup, taj kao old school, brate, bilo kom smislu, da li su u pitanju šipke ili u pitanju, brate, teretana, bio bolji ranije, brate, nego što je danas. Samo zbog toga, zbog tog mentalnog aspekta što je bilo mnogo šira. Slika je bila šira, brate, nego danas. Danas je kao kako najbrže da izgradim, brate, što više mišića. Brate, mnogo proseravanja. Pa da, znaš. Ono je vozilo pre, baš je bilo dobro. Jeste, da, cijela atmosfera. Ima i komplimenata, hvale ljudi izbor gosta, hvale tvoje tetovaže, neki pitaju će raditi još tetovaža. Hoću, evo. Radiš još? Volim ja to, stvoriću i nogu i leđa, cijelo, volim ja sve to. Evo još jedno blitz pitanja, ima za Survivor dosta pitanja, stvarno evo dajde da sumiram više pitanja. Šta bi preporučio nekome ko hoće da se prijavi za Survivor? Na što da se najviše spremi? Znaš kako, ja sam Survivor doživljavao kao, brate, mentalnu igru i nekako nisam se spremao to, znači nisam znao da idem, pošto je tada tek promijenjeni koncept, mi smo bili prvi kao eksperimentalna sada kada vidim ceo koncept i kada sam video ja, brate, na čemu se zasniva, pa, brate, da se sprema za ove igrice, brate, bacanje vrećica, peska, provlačenje, kao koliko može da se spremi, fina motorika, da, koliko možeš se spremiš za to, mislim da je to opet dosta genetski, brate, predodređeno i ljudi koji su onako životno sposobni, znaš, uvijek imaš, brate, u društvu neko koji je dobar i u fudbalu i košarci i u rukometu i, brate, skače i penje se i nije vrhunski, ali sve zna da radi, taj će da bude dobar u svojom. Znači, ako nisi potkao, nemoj se prijavljati, šta ti kažeš. Ljudi, prešli smo
dosta pitanja, mnogo njih se odnosilo upravo na temu High-Repsa, Survivora i tako dalje, ali bit će još prilika da pričamo, radit ćemo još neke kolabove, preći sam siguran u to. Prvo da zahvalim Stevi što je bio. Hvala vama na pozivu, to je stvarno bilo je drago mi zanimljivo. da sam došao. Dobro si se pokazao u ovom Jeste, treningu. Kažeš I samo da ako ti ti misliš prijao, da nisi, brate, baš je bilo dobro. podsjetite na neke stare dane, tako pre. Ne, ubacit ću barem jedan nedeljno, da malo postanem bolje. Odličan si, brate, tako da svaka čast, eto. Ništa ljudi, to je to, završavamo ovaj klip sa treningom, piši dole ako imaš predlog koga hoćeš još da zovemo, mi ćemo svako nastaviti ovakve klipove i to je to, vidimo se. Ćao! Ćao!